Donacija u vidu reparacije školskih klupa uručena je osnovnoj školi Žarko Zrenjanin koju je obezbedio Rotary klub Zrenjanin. Ovo je još jedna u nizu akcija koju Rotary klub dodeljuje u cilju što boljih uslova u našim školama i boljih rezultata učenika. Donacija je obuhvatila zamenu ploča na školskim klupama u tri učionice koje koriste više od 200 dece dnevno. Direktorka škole Ivana Bošnjak izrazila je zahvalnost Rotary klubu na donaciji. Želimo da se zahvalimo Rotary klubu na donaciji za klupe za tri učionice. Klupe su nam reparirane, što je vrlo značajno za učenike, s obzirom na to da su klupe materijal koji se u stvari troši, što bi se reklo, a jako teško se dolazi do novih klupa. Tri učionice nam sada izgledaju daleko, daleko kvalitetnije i lepše i đaci su veoma radosni što su dobili nove klupe. Predstavnici Rotary kluba istakli su svoju brigu o najmlađima kako bi svima nama obezbedili bolju budućnost. Naš klub deluje u lokalnoj zajednici, uglavnom akcijama usmerenim prema deci i obrazovanju. Trenutno ova donacija koju smo sad ostvarili ovde je upućena deci u osnovnoj školi Žarkovi i Zrenjanin i nama je cilj i ideja bila da stvorimo koliko toliko uslove dobre da deca mogu da se obrazuju i da nekako grade svoju budućnost. Ja sam danas u poseti Rotary klubu Zrenjanin i lokalne samouprave Zrenjanin i u sklopu te posete, pored naših rotarijanskih tema, imali smo susret sa gradonačelnikom gde smo razmenili ideje šta ćemo mi rotarijanci raditi ove godine, uskladili malo ideje sa potrebama lokalne zajednice, a evo ime zadovoljstvo da prisutujem danas dodeli ove donacije u školi. Raduje me što Rotary klub u Zrenjaninu misli na obrazovanje i na lokalne škole. To je sasvim u skladu sa i u duhu naše ovogodišnjih aktivnosti koje su vezane za obrazovanje. Naime, cela Rotary zajednica u Srbiji i Crnoj Gori, to je ukupno 64 kluba, zajednički radi na području obrazovanja u cilju da naša deca imaju bolje uslove za obrazovanje, da budu sutra bolji stručnjaci, da budu bolji ljudi i kad oni budu vodili naše gradove i našu zemlju, da mi budemo bezbrižni penzioneri. Osnovna škola Žarko Zrenjanin je najstarija osnovna škola na teritoriji Zrenjanina. Pohađa je 850 učenika raspoređenih u 32 odeljenja, radi se u dve smene, a organizovan je i produženi boravak za učenike nižih razreda u dva odeljenja.